Evo nas posle 7 dana ponovo u našem borilačkom centru. Danas smo se vratili sa 12. kampa paralelnog aikidova održanog u selu Rožanstvo na Zlatiboru. U sljedećih 15 minuta bit ćete u prilici da vidite šta smo sve to zabeležili kamerom gore. Uživajte! Knite se, mislim, jeste, ne te kisele face, nego lijep osmeh na licu, jeste, pokažeš zube, jeste, osim ako imaš krezav, ako si krezav nemoj, da, evo, bravo, sestra Teovanović, mala i velika, braća Vukotići, Maksi, Mini, jeste, Kokanović, jedan i jedini, neponovljivi, pogledajte ovu dvojicu braće, nevjerovatno, evo ga Vujinović strašni, pogledajte ovu ekipu, jeste Marković iz Lešnice strašni, Arsen, Maksim, Anja strašna, Sandar, tu su, evo ga braća Lazar i Đole i Lakić naravno, da. Kruženje pod lakticama. Jednu savijamo, drugu opružamo. Otkloni trupom. 3, 4, kolona malo više gore. Nemojte da se stidite, kolona gore. Marko Lakić, utisci prvog dana. Super, volio bi da bude još ovakvih dobrih dana. Biće bolje. Ovo je bio najlepši dan na svijetu. Wow, kakvi će tek ostali biti onda, da? Evo ga, Bogdan Bajić, izvolite. Meni je ovo bilo dobro, dobar je dan. Dobar dan, sunčan, definitivno, da, odlično. Evo ga, Joca Pavlović. Odlično, jel? Da. Odlično, sjajno. Evo ga jedan matori, Nikola Gajić, izvolite. Super, naš Cool, wow, evo ga imamo i ovaj modern rečnik još. Odlično, a da vidimo Sašu, šta on ima da izjavi? Ja sam zadovoljan mojom sobom koji će ja spavam večeras. Aha, bravo, dobro. Momci, veče, prvi trening završen. Kako se osjećate, kako ste zadovoljni? Dobro, ja sam zadovoljan. Čime si zadovoljan? S treningom. S treningom, odlično, baš mi je drago što o treningu prvo razmišljaš, odlično. Tebi Vukotiću matori? Sve dobro, odlično, veoma sam zadovoljan, hvala na odgovorima. Koleginice Jana i Anđela, pa da čujemo njihovo razmišljanje o ovom prvom danu, izvolite. Pa meni je super, u suštini što mi je prvi put da sam otišao na kamp, ali prvi utisci su ekstra. Da čujem vas, Anđeo Dukojević. Meni isto također. Wow, ekstra. Nadam se da će biti još lepše sutradan. Apsolutno. A znači ekstra, jel? Da, odlično, hvala. Krkaj. Možete nešto da kažete? Odlično je! Pozdrav i vama! Drugo jutro, mi stari izgleda ustajemo teže do dece. Neka od njih su ustale pre 5:30, pa se potrudili svojski da probude sve nas ostale. Nadam se da će se umoriti ovih dana, pa će spavati malo duže. Sad ćemo da ih obiđemo i da vidimo šta rade napolju.
Čekaj. Kolega Ognjen ima nešto da izjavi o načinu kako su spavali noćas, pa izvoli. Izjavljujem da konačno kad sam uhvatio san, neko pored mene je počeo da viče recimo da neću. To je bio dobri Nikola. I tamo sam opet zaspao, on je me uhvati i rekao spavaj, alo ne spavaj. I tako sam divno spavao sinoć. Marko, kako si ti spavao? Ja, super. Super. A Jovan? Super. Pa vama sve super, čovječe. Evo i mlađe Dobro. Sad moj mogu prespavat kod nas lagano je, a ne niko niti. Vas dve, kako ste spavale? Izgleda smo da je Obira od rane zore na toboga. Eto, da. Da, ja se nadam iskreno da ćete se umoriti ovih dana pa da ćete spavati malo više. Da. Najkvalitetnije mere prevencije: šetnja po prirodi, svež vazduh i izolacija od televizije. Sad, mi ćemo desno. Lazare, šta predlažeš, kuda da krenemo? Desno. Slažem se. Idemo desno. Teča Miša, naš glavni snimatelj, fotograf na ovom kampu. Vredno beleži sve što se događa. Napolju pada kiša, a u bazenu je toplo. Djeca uživaju. Poslije ovoga nas čeka trening i idemo dalje. Kako je na bazenu? Koleginice Jelena, šta ti imaš da kažeš o ovom našem kampu za sada ovdje pred ovim tvojim drugarima? Pazi dobro šta ćeš da kažeš. Ajde. Ekstra je, wow. Dobro. Vi koleginice, izvolite, recite nešto. Pa divno, nije. Divno, wow. Dobro. Izvolite koleginice. Po meni se on mnogo dopadam. Opa, I preporučila bi svima. vrlo elokventan odgovor. Hvala. Hvala. Fića, Meni je solidno. solidno ti. Nemoj sad da te sastavim jednom. Daj neki lepši izraz. Ajde. Super, to, čuj solidno. Matora, tebe čekam, reci. Odlično. Odlično. Super. Bravo, Matora. Vukašine, progovori. Koju? Što nemaju zavezu. Zaje se. Aaa.
Paralelno stopala. Stopala paralelno. I onda guraš kuk dole. Znači nemoj da okrećeš stopala. Trudi se sada. Držiš stopalo celom površinom dole. Znači ne... Jutro broj 3. Počeli smo podizanjem zastave. Krenuli smo u šetnju. Djeca su se definitivno malo umorila. Nije bilo toliko buke sinoć. A i sad se vidi da su dosta umorniji. Ali to nam je i cilj. Da ih dobro umorimo. Zaseda komisija za kontrolu soba u sastavu Stanko, Momčilo, a mi stariji ovdje ih savjetujemo kako to treba se uradi. Jeste? Bez papirića. Da, Bez podmićivanja. bez podmićivanja. Jeste. Treći dan na kampu, spremamo se za prvi trening. Da, pitamo malo ovu ekipu kako se osjećaju, da li ima nekakvih problema. Da vidimo, evo Vujinoviću imali problema nekakvih? Ne. Nema nikakvih problema, odlično. Magdalena, imaš li šta da izjaviš? Ne. Ne, kako ti je ovdje? Odlično. Odlično, dobro je. Joco, ima nekih problema? Ima, Kojih? neko nam ulazi u WC. A A i voda izlazi iz WC. čistačica 100% ulazila u WC, tako je. Da vidimo, Vukotić, da rećemo tu WC šolju, jeste. Da Vukotiće čujem. Izvolite. Imate šta da kažete, ste se naspavali? Da. Da, dobro. Jeste spremni za trening? Da. Da. O, pa oni ne pričaju mnogo, ljudi su od dela, nisu od reči. Tako je. Evo, ova strašna ekipa. Aco, kako je roditelji tu bili jedan dan? Malo vas posjete i kako se osjećaš? Pa dobro. Pa dobro, da. Dobro. Dragane, ti? Super. Super, osjećaš se super, odlično. Da. A kako se Bogdan tamo, on što sakrio pozaditi, kako se on osjeća? Super. On se osjeća super. Marko Lackić, vidite tu facu. Evo ga, Marković, ima li šta da kaže? Ovaj Marković strašni? Ne. Nema ništa da kaže. Anđa, strašna. Pogledajte tu nasmenu facu. Nevjerovatno. Da vidimo ovdje još koga imamo. O, eno je Katarina. Katarina, kako ste? Dobro. Je sve pod kontrolom? Ima li nekih problema? Nema. Sa tim koleginicama tvojim nikakvih problema nema, ja? Dobro. A tamo Kristina, što ima da kaže, kako je? Veoma interesantno, svima preporučujem. O, pogledajte ovaj odgovor, odnosno poslušajte ovaj odgovor, da, i ja svima preporučujem. Kolegice Željana? Da. Kako je? Odlično. Jeste se naspavali? Ja sam, bog me, mnogo su udobni kreveti, ja bih preporučila svako dođe u ovaj hotel. Da, proba krevete te, da li su udobni, da. Odlično. Hoćemo danas na bazen ići ili šta? Da! Znači nećete na bazen danas? Dobro, ako nećete ne moramo, ako nećete. Da. Jeste, dobro, znači nećete, dobro. Dobro, u redu. Hop! Unazad, hop! Unapred, hop! Hop! Hop!
Još jednom uradi. Ulaziš. Opet suviše ti glava počne direktnije nek uđe na prsa. On ide gore. Ulazi. Teško je ovako. Glavom ga gura. On ide i ulazi i gura. Gura se podide. On ide gore. Ulazite. Znači teško je ovako. Glavom ga gura. On ide i ulazite i gura. Gura se podide. Hvata njegov zlo. Izlačiš. Odavde. Evo da. Pustiš. Ruka. Neka. Neka sebi. Bravo. Dobro, idite dalje. David i Marko posle treninga sa majstorom Komazicom. Kakvi su vam utisci? Odličan trening. Malo bacanja. Dobro, malo bacanja. I poluga na poziv. I poluga na čemu? Na laktu. Na laktu. Aha. Dobro. U redu. Stanko, kakvi su tvoji utisci posle ovog treninga? Vrhunski, odličan trening, razgibavanje, bacanje, sve dobro. Jesi nešto naučio? Da. Da, šta? Mogu da vam pokažem. Evo drugi dan kampa na Zlatiboru. Prvi jutarnji trening. Naš majstor Teča sprema da svoju izjavu. Van naših očekivanja. Van njegovih Očekivali očekivanja. smo dosta, dobili smo više od toga. Ove godine. Bravo. Moram da priznam. Teča je uvijek na visini zadatka, i kada treba da izjavu uvijek daje adekvatno. Da, hvala. Musa, cijela tako je. Hoću ići? Idi gore desno. Tu stani.
Ajde, idi, kreći se. Vreme brzo leti, već se nalazimo na polovini kampa. Ovih dana nas očekuje još dosta akcije. Planirano je za sutra da idemo na Tornik, da se vozimo spinjačom. Preko sutra idemo u Avantura park, a u četvrtak ćemo malo da se veremo po veštačkoj steni. Deca su radosna, danas su već malo umorni, pa su treninzi malo lakši, ali to je ono što i želimo da postignemo. Da se dobro umore i da shvate da je rad nešto što je neophodno i vredno i da iza svakog uspjeha stoji jedan napor. Objekat Bela Breza pruža sve što je potrebno za komforan boravak i odmor ovdje na planini. Izolovani smo od ovog sveta. Nalazimo se u jednom selu koje je, da kažemo tako, oslobođeno od onih urbanih velikih objekata. Ovdje oko nas je tek po neka kućica. Noću je potpuna tišina. Ne čuje se ništa, osim po nekog deteta u sobi. Deca vole da se druže. Pustimo ponekad malo i kasnije da legnu. Ali već sutradan su dosta iscrpljeni, pa sami idu na vrijeme na spavanje. Sad ću vam malo pokazati kako izgleda ova priroda u okruženju Bele Breze ovdje. Pusti nas da uživamo u tišini i u vetriću koji pirlija čoveka. Razmislio bi se u vodu da bi skočio, ali baj sam usvočio i to sad uplaći. Ja evo se nasnemo. Mi smo tačili na uzmjek. Ajmo, siđite dole polako. Evo nas na Torniku. Djeca se spuštaju nešto niže na jedan vidikovac. U daljini se vidi Ribničko jezero ili Zlatinsko jezero, kako ga zovu. Tamo negdje i naše rožanstvo u kome smo smešteni. Da vidimo šta ova trojka ima da kaže. Kako vam se dopada ovdje na vrhu Tornika? Šta je Irina strašno? A, kad se zaustavi? A sad moramo da siđemo. Hoćete peške? Peške?
Sve isto pokrit. Uđi iza njega. Ajmo. Nado. Hvala to. Oko njega. Lako, lako. Pozicija mog palca ne može bude isto. Jako teško na ovaj način da ćeš uhvatiti šut. Mnogo je to jednostavnije nego što vi pokušate da radite. Znači, kada stavim ruku dole, samo radimo pravo. Šta sam desno, šta sam desno. Ovo sada dođe ovdje, jel? Pa evo ga. Zašto bih ja sad ovo radio? A moj pas je pravilo. Kako što radim na teša? Hop. Pas, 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 pas. Hop. Bravo, Uroše. Bravo, Uroše. Bravo, Uroše. A da vidimo Davida i David i dalje. David i dalje. Da, on bodri Uroša u stvari, da. Ajde, tebe samo snimamo. Čitav internet će te gleda. Op, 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 op. Op, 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 op.
Ajmo, op. Eto, sad ćeš baš špagu naučiti. Evo, bravo. To je to. Bravo Joco, sad si ubrzao, kako sam počeo te snimam, ti si proradio, a? Kakvi su utisci? Znači ovdje nismo trebali dolaziti, jel? A ekstra je, znači trebali smo dolaziti. Dobro. Bravo. Evo još malo. Idi tamo, sedi, doći ću pa ću vas voditi još jednom. Ajde. Bravo. Bravo. Idi tamo, sedi, doći ću pa ću vas voditi još jednom. Jeste uspjeli?
Ovdje je pad. Odlično. Ajmo drugi.